Ćao svima, kao što je tu po naslu, danas vam pokazujem moje crteže, jedna od najlepših. Tu sam spremila tri crteža. Imam još, ali u sesci koju ću da vam pokažem. Evo je. Ovo je Sunday Bob, kog sam ja crtala, znači nisam ništa precrtavala. To je Sunday Bob, moj omiljeni crtani. To je stvarno moj omiljeni, dobro sad sam se zbunila, uglavnom, to je moj omiljeni crtani i jako sam peti razred, zauvek ću gledati Sunđer Boba jer je nekako to Sunđer Boba, šta ćete. Sljedeći jesu mini i ova patka koja ne znam kako se zove, znači mini i ova patka, vidite kako sam to nacrtala, iskreno dosta mi se sviđa i nekako to mi je baš lepo. E, ovo je jedan, samo sekundu, ovo je jedan od, to je nov crtež i dosta mi se sviđa baš zbog ove strane, jer sam to sve morala prekrijem i ovaj deo, da bi to ispalo ovako. Kao što vidite, ovo je dan kao i ovo je kao noć. Vidite, dan i noć, kao dosta mi se sviđa, kao tela sam zezica i onda se setim ove kao. Vidite, kao da prskam i dosta, mnogo je lijepo. E sad prelazimo na svesku, samo ja da imam taj jedan crtež. E, ovo sam crtala Charlie Delimo, pišite da li liči na nju. Samo sekundu, evo je ta devojka, mama mi je rekla da ima nos ko svinja, ali ja to nisam htjela prepravljam, jer je baš to bila kao neka fora, kao da ona gleda, da je digla glavu i da gleda. Ne znam, ne, da je tamo. Ne znam, nije ovdje. Evo ovako, ovo je nešto jako slatko što sam crtala sa pantalone. E, i ovo sa Libera sam crtala. Možda sam u toj nekoj grupi gde gde šalju kako možda nacrtaš to nešto. Ja sam se postepeno crtala i vidite kako je ispjela ova devojka i ovaj mačar. Mačor. To sam kažem mačka i ovaj mačor. Ali nema veze, uglavnom. Eto. E, ovdje vam pokažem nešto za horoskopske znakove. To jest, ja sam ovo izmislila jer imam dosta drugara koji su ovih horoskopskih znakova. Ja sam crtala kao njih. Naprimjer, ja sam blizanac. Ti si jarac. Njihova zaštitna, to jest kao zaštitna boja je narandžasta, oni su, s njima se ne treba kačati. I tako to. Škorpija je, njena je crvena zaštitna boja i može da bude blaga, ali može da bude opasna. Mislim, kao opasna. Ne treba ti se s njom kačati. Nikako. Znači, ona je u duši zapravo jako dobra. Lav. Moja mama je lav. Oni su jako dobri i inače blizanci su tvrdoglavi, bikovi, ja s njima nemojte da se kažete nikako, jarčevi, ja oni su tvrdoglavi, znači katastrofa. Vodolije, pa mogu biti dosadni, nemojte se uredite, mogu biti dosta dosadne i ko, ali njima su možete družiti. Strelac. Mnogo se lako zaljubi, njihova zaštitna boja je zelena. I vaga, ako isto se jako dosta puta zaljubi, to jest ne lako se zaljubi, nego bira u koga će se zaljubi i kad izabere, izabere pogrešno. I njihova zaštitna boja je brown, a njihova zelena. To je to, evo. On će da vas pozdravi i on doviđenja. Ćao! Pšš!